Fakultet umetnosti u Nišu organizuje 7. i 8. oktobra nacionalni skup pod nazivom Balkan Art Forum 2016 o temi umetnost i kultura danas igra kao antropološki estetički i pedagoški princip Ovaj četvrti naučni skup sa međunarodnim učećem okupiće umetnike, pedagoge, teoretičare i istraživače koji bi rezultatima svojih istraživanja, idejama, inovacijama i praktičnim dostignućima u oblasti umetnosti postakli umetničko stvaralaštvo, umetničko-pedagošku teoriju i praksu i naučna istraživanje u oblasti umetnosti. Organizatori pozivaju zainteresovane da prijeve saopštenja i aktivno učestvuju u radu Međunarodnog naučnog skupa. Ovom prilikom biće promovisan zbornik radova sa skupa. U okviru naučnog skupa predstavit će se umetnici iz inostranstva i Republike Srbije u koncertno-izložbenom prostoru Fakulteta umetnosti u Nišu.